danas najbitnije, a ostalo sve dođe. Da budu veseli, srećni, zdravi. Bogo, dovela si liniju do savršenstva, izgledaš... Pa nisam bo, još uvek. Ovo izgledaš bombastično. Taman sam bila dovela i opet krenem da jedem, jer ja mnogo volim da jedem. To je lepo. A, sa kim si došla? Evo, videli smo da te neki tamo mlad dečko dovezao. Bilo kod mene. Šta si mislio, će neki stari? Jel futbaler? Znam da ti voliš. Nije futbaler, šala na stranu, to je ovaj moj saradnik. Tvoj saradnik. Ima, da, imam nekoliko njih u divo i... Kako se dogovorimo, neko mi vozi, čeka, čuva i... Pa bome saradnici voze Jaguare lepe automobile, šta da kažem? Pa ljudi, šta ste mislili? Pa kažu, vidi svadba od 5 miliona, moramo doći do šalu. Goga, šta ima ovako kod tebe? Je, od mene ima zaljubi... sve i svašta. Zrađeš energijom nekome, si zaljubljen? Da, vidi, ja sam zaljubljena u sebe, prvenstveno mog sina. Ne znam, ovaj, dosta radim, dosta obaveza oko deteta, lagano prikupljam neke pesme za album, ali o tom potom... Album, znači pripremaš i ti si... Je, ono što sam pripremala onda pre pandemije, onda smo to sve raskomadali kao singlove. Tako da, ovaj, meni se i ne žuri dosta albuma, dosta singlova, karijere, hitova. Da bude zdravlje, bit će svega, ja svakako radim. I koji god pesmu da izdam, opet traže... Može li Hej Vuče lopove? Može, može, seksi biznis. A jesi li danas u redu za Biedermajer? Da. Ali? Da li si u redu za Biedermajer? Ne, nisam. Ne, ne. Hvala, ali dosta. To znači da ne bi nikad više stavila nikad. Vidi, nikad ne reci nikad. Ovaj, ali ne želim da sekiram roditelje.